Na ovoj izložbi Refleksija predstavljan sam sa mojim radom. To je jedna grupacija, zovem je Igrači, i nastala je, ajde kažemo, to se kuvalo od 2010. Pa je onda se pretočilo u izložbu koja je bila 2017. A zatim u Lazarevcu, kad su i ove figure izrađene, to je bilo 2020. godine, za izložbu u Modernoj galeriji Lazarevac. Tako da, eto, da kažem, nije odjedan puta nastalo, prosto trebalo je neko vreme da to izađe iz mene. U tom nekom opusu prvom koji se zvao Odnosi, ja sam negdje istraživao te unutrašnje refleksije, tako da je u stvari korespondira i s ovom izložbom. Na neki način hteo sam da doprem do nekih odgovora u vezi pitanja odnosa međuljudskih, a i, da kažem, odnosa sa samim sobom, da kažem, negde. Tako da u tom prvom opusu su bile figure koje su bile ili, da kažem, vrlo svedene, one su u stvari uvek svedene negde, i bile su statične, a onda sam shvatio da treba malo da razigram celu priču, da prosto ne budem samo negde, da nikad nije priča jednostavna. Znači, ako istražujemo međuljudske odnose, da kažem, to su ili odnosi između nas i nekoga, ili grupacije ljudi. Ako su, da kažem, neki odnosi unutrašnji, da kažem, preispitivanja, to je na neki način sa samim sobom, sa nekim svojim unutrašnjim bićem, sa pogledima na život, filozofiju. Tako da na neki način razigralo se to u grupacije, figuracije, pitanju, ali vrlo svedena, maltene apstrahovana. I ova grupacija je nastala tako što od prvog nekog uzora gde sam imao igrače koji su isto tako dubili, pokušavali da naprave stoj na rukama ili most, i oni su se zvali Lunatic Dance, kao da kažemo igra ludaka ili na neki način, to je pokušaj faktički transcendiranja samih sebe negde. Oni su igrali na mesečini, to je bio neki disk, gde su oni skakutali, i to je bila, da kažem, manja dimenzija. Ovo je na neki način to prevedeno u veću skulpturu, ali nisam hteo da opteretim sa nekom pričom da su to neki, da kažemo, ludaci, nego to prosto svi radimo. Prosto pokušavamo da umaknemo toj prolaznosti života na sve načine. Znači, ili smo okrenuti ka unutra, ili smo previše okrenuti ka spolja, i negde u tom rasponu se kreće naš život. I na neki način pokušavamo, ali to se ne dešava, da umaknemo toj prolaznosti. Tako da na neki način postoji neka tu seta, ali i na neki način i razigranost.